Ali ovo je zanimljivo, ali ovo je... Pa imamo C4, brate, ne radi. Ali nije to taj C4, nemojte me virati. Daj mi, aj. Pa ima Twice. Ali otkud ovo? Ali otkud ovo? Ovo nisi ubacio još. Nije za svakog to, nije to za svakog, razumiješ? Daj mi pušalica, brate. Nije to za svakog, Twice. Daj ti pušalica. Pa daj mi da vidim ono šta je jebote. Stevie Dango, biće kanal s najvišim rangom. Brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušam odavno. Stevie Dango.